Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola, dobrodošli u 87. izdanje podcasta Pod kapicom. Današnju emisiju posvetit ćemo između ostalog reprezentaciji Srbije, s tim u vezi nam je gost reprezentativac, momak koji je već osvajao odličija za srpsku reprezentaciju i govorit ćemo o Svetskoj ligi, govorit ćemo o predstojećem svetskom i evropskom šampionatu, govorit ćemo o aktualnim klubskim temama, malo više u stvari proći i kroz njegovu dosadašnju karijeru. Ja bih na početku samo iskoristio priliku da čestitam i Viktoru Jeloniću na reizboru za predsjednika Vaterpolo saveza Srbije, da mu poželim još uspešniji mandat. Kad kažem još uspešniji mandat, mislim na stabilnost pre svega domaćih klubova, na jaku ligu i naravno da sve to prati reprezentativni uspeh, a ako se stekne ovaj prvi uslov, čini mi se da će mnogo lakše doći do toga da reprezentacija nastavi sa niskom dobrih rezultata. Naravno, Liga šampiona ulazi u završnu fazu, imali ste prilike da na programu Sport kluba pratite mečeve pred posljednje kola. Sada se definitivno znaju učesnici finalnog turnira u Beogradu, ali ajde sačekat ćemo tamo 10. i 11. maj da završi posljednja runda, pa da onda spoznamo ko će s kim odmeriti snage u četvrtfinalu. Toliko za ovaj malo duži uvod. Ja ću sada mikrofon da prepustim mojoj dragoj koleginici Sari Radović, da ona najavi današnjeg gosta, pa polako da ona i ja budemo u drugom planu u odnosu na momka koji se nalazi suprotno od mene. Zdravo, Pavle. Drago mi što imam tako kolegu da može da ispriča takav uvod da ja ne moram preterano da dužim. Tako da sa nama u studiju Na kraju univerzuma je reprezentativac Srbije i trenutno vaterpolista Partizana Nemanja Vica. Zdravo Nemanja, dobar dan i dobrodošao u ovaj naš studiju Na kraju univerzuma. Hvala puno. Pozdrav svim gledalcima i ljubiteljima vaterpola. Zahvalio bi se tebi Pavle i tebi Saro na lepoj dobrodošlici. Ovaj studio mi se baš sviđa. Iskreno osjećam se ugodno ovde. Nadam se da nećete biti preterano agresivni sa pitanjima, pošto sam čuo da ih ima dosta, ali eto. Neće, bit ćemo fini da bi nam došao opet. Tako je. Bravo Saro, to je suština, da prema gostima treba biti fin, ugostiti ih lepo da bi oni poželi ponovo dođu. I to je neka suština ne samo ovog našeg podcasta, nego generalno studiju Na kraju univerzuma, želimo da budemo dobri domaćini. Tako je, ništa, ja tebi prepuštam sada da pričamo o tim aktualnostima, poslije ćemo se osvrnuti svakako na tvoju karijeru. Ajde, idemo od onoga što smo najavili na samom startu. Nemanja, pričat ćemo kasnije, ti sa reprezentacijom već imaš onako, da kažem, iskustva, prošao si jedan onako lep period sa momcima koji su sišli sa najveće scene i po nekom mom skromnom sudu najbolji generacija, ne samo u istoriji vaterpola, nego mislim kada govorim i generalno o klubskom sportu u Srbiji. Pa kako se osjećaš sada ponovo u reprezentaciji, si počinio pripreme za Svetsku ligu, ove godine i svetsko i evropsko prvenstvo, pretpostavljam da je tvoja ideja da se nađeš u onom najužem krugu igrača koji će učestvovati na tim velikim takmičenjima? Pa naravno, kao što si rekao, ta generacija stvarno osvojila sve što se može osvojiti. Jedna generacija za pamtiveka. Oni su sada svi završili karijere. Sad se okreće novi list, potpuno, mi smo svi mlađi sada u reprezentaciji koji smo bili, koji smo čekali na red. Sad je na nama sve, tako da mislim da će nova generacija, odnosno nova reprezentacija imati mnogo motiva i želje da pokaže da i mi možemo to što su radili naše starije kolege, tako da ne sumnjam da ćemo biti na visokom nivou, jer ipak znamo koga predstavljamo, kako treba da se ponašamo. Mislim, to je već postavljeno u reprezentaciji odavno, mi smo tu samo da nas nasleđujemo. Tako da, eto, nemam šta bih dodao još s tim da smo svi onako motivisani, što se kaže, jer imamo momaka koji tek prvi put ulaze u reprezentaciju, ima nas koji smo već bili, ali to ništa ne menja, tako da motivacija je na najvišem nivou. Što se tiče tog evropskog i svetskog prvenstva što si pomenuo, mi smo
bukvalno pričali svi mi mlađi o ta dva prvenstva, bukvalno godinu dana unazad smo pominjali kako jedva želimo da i to počne i da i mi zaigramo i da dokažemo da možemo i mi da uradimo neke velike stvari. Eto. Kaži mi kako tebi onako izgleda ta konkurencija na tvojoj poziciji? Ti si na poziciji centra, nema više Duška Pjetlovića koji se oprostio reprezentacije i kako vidiš tu svoju poziciju? Opet s druge strane ti si mlad, a imaš tu vrstu iskustva koji drugi nemaju, igranja na najvećoj sceni. Pa što se tiče centarske pozicije, ja sam upao u reprezentaciju 2018. moje prvo veliko takmičenje za reprezentaciju Evropsko prvenstvo. Bila je i tada konkurencija velika, kao što i sada će da se verovatno i pravi konkurencija u smislu ima mnogo mlađih igrača, tu smo ja, Đole Lazić, Petar Velkić, Nebojša Toholj, sad ne znam koga još da navedem, ali ima dosta igrača kvalitetnih, tako da tu nema šta da se krije, mislim velika je konkurencija, tako da kako za centarsku poziciju mislim da je tako i za svaku iskreno, pošto sada je promjena generacije i svako će da grize da uđe u prvih 13 igrača, tako da to je to, nema šta. A kako vidiš konkurenciju generalno kada govorimo sada na toj repetitivnoj sceni? Srbija ostala bez gro tih igrača koji su vukli reprezentaciju godinama unazad. Ostao je Bane Mitrović od tih iskusnijih. Kako vidiš druge ekipe? Imao si sada prilike i da pratiš i ova klubska takmičenja i da odmeravaš snage protiv ostalih reprezentacija. Šta misliš, da li će se drastično promeniti ta svetska scena nakon olimpijskih igara u Tokiju ili će ekipe koji su bili u vrhu ostati i dalje u fokusu? Pa, ne znam, teško je sada reći, gledajući sve ostale reprezentacije, pošto su svi, 90% su se podmladili reprezentacije. Iskreno mislim da će biti stvarno uživanje igrati na reprezentativnom nivou i pogotovo na tim utakmicama, pošto mislim da svaka reprezentacija može pobediti svaku. U smislu da ne bih izdvajao nikoga osim Španije koja je već malo duže na sceni sa tom podmlađenom reprezentacijom i oni već imaju ne znam koliko iza sebe i uspeha i druženja i svega ostalog koja jedna ekipa treba da ima. Pomenuo bih možda i Grčku, ali ovako ostale ekipe, uključujući i nas, mislim da svako može da pobedi, tako da presudit će veća želja, veći motiv, veće angažovanje i tako dalje, ne znam. Mislim da ne bih izdvajao ništa osim, mogu bih da izdvojim tu Špance. Pretpostavljam da i tebi kao mladom igraču imaš medalje sa Evropskog prvenstva, imaš medalje svetskih liga, svetskog kupa. Verujem da je tebi neki san najveći predstavlja odlazak na olimpijske igre, ili tako? Pa jest. To mi je predstavljao najveći, mislim predstavlja i dalje. Nego želim reći da sam konkurisao stvarno ovo leto, otpao sam među posljednjim igračima. Onako, ostaje gorčina, ali što se kaže, bio sam sa njima do kraja, trenirao celo vreme i volim što se osjećam kao da sam jedan deo njih. Iako nisam bio tamo, ako nisam otišao, ali i stvarno, čestitao bih ovim putem, opet još jednom, stvarno je bilo uživanje gledati, pogotovo tu polufinalnu utakmicu, to je bilo onako stvarno za pamćenje. I duboko mi je ostalo urezana, iskreno, taj preokret i to stvarno svaka čast. Je bilo suza? Pa nije bilo suza, ali je bilo baš onako, kad sam ja osjetio onako, naježio sam se bio skroz, nisam mogao da verujem iskreno da su to uradili. Bilo je baš onako čudan jedan moment, onako, bio sam i u čudu, a i bio sam i srećan, onako, nisam mogao da verujem stvarno. Možda misliš sebi u toj ulozi u Parizu sada za već koliko, za nešto malo više od 2 godine, to ide brzo. Brzo, da. Pa mogu,
mogu da zamislim iskreno, želim da kažem i da onako priželjkujem taj nekakav ishod, a želim da kažem i da zbog ove promjene generacije i svega toga onako osjećam onako pozitivnu energiju u smislu da se to sad svelo sve na nas mlađe i da mi treba sad donosimo taj neki teret. Kako bih to drugim rečima objasnio, znači dok su bili starije kolege to onako mi mlađi smo malo nije kao, ne mogu da kažem da nismo davali sve od sebe i to, ali uvijek smo se oslanjali na njih da će oni možda u tim nekim teškim trenucima da oni da reše neku situaciju i tako to. Sad je to sve spalo na nas i ja se iskreno radujem tome i preželjkujem te neke izazove i vidjet ću. Ali baš si dao sjajan šlagvort na tu temu, jer već u Tokiju, da budemo iskreni, se videlo koliko je bitan bio taj doprinos mlađih igrača. I vas koji ste prošli pripremljeno sa tom generacijom. Mlađi igrači su izneli ogroman teret onoga što je onako reflektovalo osvajanje olimpijskog zlata. I nekada mi se čini da ste apsolutno spremni da preuzmete ključnu rolu, jer kad pogledamo i Jakša, i Manda, i Sava su odigrali zaista fantastičan turnir u Tokiju. Recimo, možda sam neko zaboravio, ali eto, njih trojica su mi prvi pali na pamet. Da, ja bih dodao, Strahinja Rašović. I Strahinja, bravo, i Strahinja, da. On je stvarno i zaslužio momak i sve, stvarno odlične partije pružao. A ovo što si rekao za nas mlađe, pa da, većina nas je osjetila taj neki žar velikog takmičenja, kao što sam rekao na početku, ima dosta igrača koji nisu zaigrali na velikom takmičenju, ali su igraju i dalje na visokom nivou u Ligi šampiona, imaju kvalitetnih utakmica, kvalitetnog treniranja, tako da ja ne sumnjam u našu reprezentaciju, niti u moje drugove. Mislim da smo spremni, iskreno, svi od prvog pa do posljednjeg, jer nekako to se osjeti, mislim da svako želi i mnogo je motivisan da ova generacija uspe. Eto. Koliko Nemanja može da vam pomogne ovo što se trenutno dešava u srpskom klupskom vaterpolu, a to podrazumeva jednu stabilnost, mnogo važno za vas da, pored toga što igrate jaku ligu, da su i ta neka primanja redovna, da su uslovi mnogo bolji nego što to bio slučaj kada si morao da ideš kao jako mlad igrač, da ideš, ne znam, Grčka, Italija, da bi pre svega mogao i da napreduješ, ali i da sebe negde materijalno u neku meru i obezbediš. Pa ajde, napraviš neku paralelu sa tim periodom od ranije i svojim što se dešava trenutno i da će Bog da potraje. Pa, što se tiče trenutne situacije u srpskom vaterpolu, stvarno je mnogo se popravila na visokom nivou, iskreno. Imamo mnogo kvalitetnih ekipa, Novi Beograd, Radnički, Partizan, Crvena zvezda, koji su stvarno sastavljeni od dobrih i kvalitetnih igrača. Eto, pomenuo bih i Šabac, koji je tu bio iskreno sad ovo iznenađenje što je uskočio umjesto Zvezde u prve 4 ekipe. Eto, to je prvi pokazatelj da je postao izuzetno kvalitetan vaterpolo u srpskom prvenstvu. Osvrnuo bih se na to da, što se mene lično tiče, mnogo mi je prijao ovaj dolazak. Nekako sam, kako bih rekao, opušteniji u smislu da sam kući, da sam među svoje ljude, da dobro treniram, da ne razmišljam unapred u smislu dok sam igrao u inostranstvu. A uvijek treba razmišljati kad imam reprezentaciju. Kako bih objasnio, kad je reprezentacija recimo za 2 mjeseca, onda razmišljam, treba dođem spreman, ako se tamo malo slabije trenira, moram nešto individualno da radim. Pojačaš trening. Da, i uvijek sam razmišljao tako, uvijek su mi bili misli možda i malo i bežale, onako, što se tiče tih nekih stvari. A ovdje u Partizanu, eto, stvarno bih pohvalio
ja nemam stvarno nikakvih zamjerki. Meni je mnogo prijalo ovo dolaženje ove godine u srpski vaterpolo i srpsku ligu i eto, osjećam se ovdje mnogo dobro, osjećam se da sam spreman, osjećam se da zadovoljno, kako bih rekao. Ne znam šta si me pitao da uporedim inostranstvo. Pa ne, nego da uporediš prosto moment kada si odlazio iz Partizana prvi put u inostranstvu i sada kada si se vratio, koliko su okolnosti promenile za vas mlađi igrači, ili ti, ja tebi i dalje stavljam u kategoriju mlađih igrača. Pa i tekako, naravno, ja sam u Partizanu bio do 21. godine, 17. do 21. 4 godine. Moje odlaženje iz kluba je bilo onako, kako bih rekao, nisu bili dobri uslovi. Ostalo mi u sećanju iskreno ne baš dobrom. Bile su loši uslovi. Da sad ne nabrajamo šta je sve hvalilo. A put u inostranstvo mi je samo znači u smislu nekog materijalnog, da se osigura materijalno. Eto, ta Grčka, prvo inostranstvo u Ljagmeniju. Da, to ćemo poslije pričamo kad budemo karijeru analizirali. Ali ovo vraćanje sada u Partizan, mnogo bolje izgleda, mnogo je sve na višem nivou i stvarno zadovoljan sam. Eto, tako bih objasnio to. Aj samo pre nego što prepusti mikrofon Sari i vratimo te malo više unazad, da mi izanaliziraš ono što nas očekuje do kraja godine. Već si naveo, Šabac je iznenadio Crvenu zvezdu, to je zaista velika senzacija bila i Šabac će igrati protiv Novog Beograda. Partizan igra protiv Radničkog u polufinalu, ima prenos domaćeg bazena i ispostavilo se tokom sezone da neko Partizanu odgovara Radnički, negde po stilu igre. Partizan ima, da kažem, u plusu je kada govorimo o tim međusobnim duelima sa Radničkim, pa kako vidiš ti tu seriju i šta misliš koji su krajnji dometi Partizana do kraja sezone? Znam da je glavni cilj bio kvalifikacije za Ligu šampiona, to vam je negde na dohvatu ruke, investicija se na taj način negde isplatila, Partizan je dosta uložio u tim i rezultatski je to već sad možemo kažemo poprilično uspešno, ali kako ti vidiš sada kraj sezone i koji su dometi tima? Pa kao što si rekao, iskreno mislim da je ceo stručni štab i cela ekipa su onako radili na tome da ovaj tim uspe, da pokažemo, da podignemo Partizan na noge. Što se tiče ovog polufinalne ove serije protiv Radničkog, mogu da kažem da iskreno priželjkujemo svi tu utakmicu zbog tih nekih utakmica koje smo imali i u Jadranskoj ligi i na njihovom bazenu i na svom bazenu. Znamo dobro protivnika, pokazalo se da nam leži njihova igra, a ono što bih rekao, da, mnogo nam je značilo to da nam imamo prednost domaćeg terena kako bi ipak na Banjicu kad neko kroči, ono nije isto baš, to je neosvojiva tvrđava što se kaže. Ništa, to nam mnogo znači, iskreno priželjkujemo svi da prođemo Radnički, da ako Bog da uđemo u finale, a u finalu eto, tu se zna to do kraja pa šta bude. Okej. Ja vraćamo se još možda do kraja na neke aktualne teme, ali Saro, mikrofon je tvoj. Tako je, sigurno ćemo se vraćati na Partizan, ali ja te vraćam nazad u detinjstvo. Zanima me, naravno, kako je vaterpolo došao kao izbor, opet došli smo do nekih saznanja da si pre samog vaterpola trenirao košarku, pa bi bilo lepo da nam ispričaš eto kako je sa košarke došlo do toga da dođeš u bazen. Tako je, da. Pa kao malo dete, da, uvijek zanimao me sport. Moj idol je bio Michael Jordan. Tako sam počeo da treniram košarku. Mnogo sam sad sam se šišao non stop na ćelovo zbog njegove frizure. Krenuo sam da treniram košarku, sad ne mogu da se setim, mislim da je krenuo malo rekreativno
Ne mogu da setim koji je klub bio u pitanju. To je sve u Kotoru, ili tako? Tako je. A kako sam došao do vaterpola, pa zanimljiva priča. Bio sam u sali gde se odigravalo, odnosno gde smo imali trening i neko dete, onako, bilo je leto, mnogo zakušljivo, ne znam sad koji su bili propratni efekti i nešto mu je pozlilo i on je pao sa strane i ja sam u tokom šoku bio kao dete tada i sam bio pogledao i kad su došli mama i tata po mene posle, ja sam rekao da neću više da idem na košarku, da sam bio prestravio i onda je tata rekao pa ajde da odeš na bazen i tako, ništa, otišao sam na bazen, krenuo da plivam, da plivuckam i malo po malo ne mogu se setiti, mislim da sam čak i 3 godine trenirao plivanje, tako nešto. Iako sad ne plivam baš dobro, ali da, mislim da sam tako neke 3 godine trenirao, bio sam baš na plivanju i onda sam posle prešao na vaterpolo. Tako je sve krenulo, ne znam, sa nekih 7-8 godina. A košarka, postoji ta strast i dalje? Da, volim košarku i mnogo pratim NBA, ljubitelj sam stvarno NBA-a, mnogo više od fudbala. Fudbal onako pratim, ali ništa specijalno, ali košarku obožavam stvarno. Basket kad odigram, ali nije to više to kao što kad sam bio mlađi. Bio sam mnogo pokretljiviji, tako, a sad teško. Dobro. Sad, pošto smo došli do saznanja da je tvoj otac trenirao vaterpolo, pa me interesuje koliko je on uticao na tvoju odluku da ostaneš u vaterpolu i koliko ti je značilo baš to što je on bio u vaterpolu i danas, koliko ti znači i koliko ti je značilo na samom početku? Da, pa značilo mi je mnogo, iskreno. Da, sa ocem sam krenuo te neke prve korake, on mi je objašnjavao kako šta. Posle sam, kad sam krenuo da treniram vaterpolo, također me savjetovao i kući i objašnjavao mi neke stvari. Nije to sad naravno bilo, ako bude slušao ovo, mislit će ljudi da je od mene non stop smarao kući, ali nije to tako bilo, on je meni samo onako usput mi je govorio kako bi trebalo, šta bi trebalo da radim i tako dalje. Mislim da mi je mnogo pomoglo jer kao neko ko je bio u vaterpolu i pogotovo što mi je otac bio u vaterpolu, onako malo mi je bilo lakše da u smislu, bilo mi je mnogo lakše da stasam onako, da razumem neke stvari to, pošto mi je on objašnjavao, tako da eto, to bih rekao što je vezano za to. A čekaj, je li on tebi bio trener u tom trenutku u tim mlađim kategorijama, ako sam je dobro shvatila? Mislim da je bio, nisam mogu da setim sad tačno koliko, možda godinu dana ili tako nešto. Dobro, godinu dana, tako nešto. I uvek me, to me tada mnogo nerviralo, uvek me najviše kritikao od svih. Onako, na svaku neku lošu ili moju neku facu koju napravim je onako histerisao, bukvalno. I znači to mi je bilo onako baš mi je bilo, pogotovo što mi je tata i posle treba da idem s njim kući kolima, pa on u kolima nervozan, pa to je bilo znači ludilo. A posle je bilo okej, kad sam, ali to po to kad sam došao u Partizan i to ćemo. Da. A kaži mi, nekako je Kotoranima je neko prirodno stanište, voda, bazen, mnogo poznatih igrača koji su ponikli u Kotoru, imao si prilike sa nekima sigurno i da radiš i da treniraš, pa verujem da si tu negdje stekao i neke idole kada pričamo o samoj igri. Da, u Kotoru je bilo baš dosta momaka i mene kao klinca koji sam ja njih gledao i kao poistovećivao se sa njima. Pričamo o momcima koji su stari trenutno od mene recimo 2-3 godine, ali kao mlađe kategorije oni su bili onako stariji od mene, pa sam se ja na njih ugledao. Oni sada neki igraju, neki su batalili vaterpolo
Što se tiče još starijih, to je bilo kad je Primorac bio onda jak, kad su osvojili bili ligu prvak Evrope. Tad sam onako kao klinac tek počeo da razmišljam da bih ja jednog dana želeo da osjetim tu neku draž. To je bilo nevjerovatno tada u Kotoru koliko je ljudi dolazilo na utakmice. To je bio pun bazen kad se igralo utakmice. To je bilo stvarno nešto nevjerovatno je bilo. I kao klinac tek tada sam kao krenuo da razmišljam ja ovo hoću da zaigram ovako pred... Prvo je bilo znači da zaigram tu u Kotoru pred publikom, kao u svom gradu da igram za starije, znači bilo je dosta motiva i onda sam tako malo po malo gradio neko svoje viđenje, mišljenje i neku svoju kao da kažem budućnost, pa to bih mogao da pomenem za Primorac i za te starije igrače. Kada si onako postao svestan da to može da bude tvoj izbor? Kada si zaigrao za prvi tim? Ti si igrao za prvi tim Primorca? Jesam, ali to je bilo onako neko ubacivanje na recimo nekoj utakmici, recimo 2 minuta eto, da odigram. I sjećam se to je bilo ko juče, mislim da je bilo protiv Katara je bila utakmica, tada je Kataro bio onako jak. Da, osvojili kup plen, sa Gojko Petlovićem. Bio je kup Crne Gore i bio je Katar i Primorac, ja mislim, u finalu i mene su, ja mislim, ubacili, ne mislim, nego ušao sam u igru, bio, recimo, zadnjih 4 minuta i tada sam dao gol. Znači, ja to nikad neću zaboraviti, to je bilo... Znači, gubio je Primorac valjda 2-3 gola i vidjeli su da negde pri kraju zadnjih 2-3 minuta da su se odvojili i onda me ubacio, tada je bio trener je bio Čapro, Ranko Perović. I ubacio kao i sad u osnovu. Da. I ubacio me tada i tada sam dao gol Gojku. Gojko je bio na golu, tada sam njemu dao gol, ne znam da li se on toga seća, ali to je stvarno bilo i stvarno je bila tad publika, bilo isto baš ono što sam sanjao nekada, da baš tako ispostavilo, ali tad sam te neke prve čari osjetio u vaterpolu i mislim da sam tad krenuo da razmišljam, tad sam već imao ne znam koliko, 15 godina, šta ću dalje, kako, i onda je došlo to da sam 1 godinu bio na pozajmici u Kataru. To je bilo posle te godine, pred dolazak u Partizan. Bio sam na pozajmici u Kataru. Tad je Katar uzeo taj kupio, tako? Jest. I onda su sljedeće godine se raspala ekipa Katara. Nije više bilo toliko novca i to da se da tim dobrim igračima i onda su svi otišli i onda sam ja otišao na pozajmicu, odnosno u Kataru sam otišao da bih imao veću minutažu i da bih mogao da igram više i tako dalje. I malo po malo smo došli do te teme, taj dolazak u Partizan. Možda bih pre nego što krenemo na Partizan pustila jednog od... Može. Pozdrav svima u studiju, Vico, imam 2 pitanja za tebe. Prvo pitanje je da li imaš neku skrivenu tetovažu i ako imaš, koje je njeno značenje? A drugo pitanje je tu babu što si istetovirao na ruci, da li je sa mamine ili tatine strane? Pozdrav. Stvarno, kakav je to lik, to je nevjerovatno. Hoćeš da mu odgovaraš? Znam zašto me pita, ovo nije baba, da znaju gledalci, to je iz filma jednog, Apokaliptos se zove film, to je jedan lik, karakter, njega sam istetovirao, neko moje viđenje tog karaktera lika, pa neko moje poistovećivanje sa njim. A za skrivenu tetovažu znam što me pita. A ima značenje, stvarno. Onako, ima značenje tog nekog perioda kad mi je bilo teško, dok sam bio u Partizanu kao klinac. I tih stvari
dosta je bilo loših stvari, iskreno, a jedna od tih stvari je bila, eto da pomenem, taj jedan stan u kom sam živio sa bubama. Sa onako onim kokročima. Bubašvabe. Bubašvabe, da. I živao sam, recimo, ne znam koliko je, pa pola godine u tom stanu gde su bubašvabe išle po podu, onako, i uspavajući u sobi. Pa bilo u svom stanu prosto. Živjele sa mnom. Živjele sa mnom, da. Ali i onda sam to istetovirao. Nisu plaćali stanarinu, nego... Ne, da. I onda sam istetovirao tu jednu bubašvabu tu. Ovo je ko struka. Ovo je jedna od boljih priča. Sjajna priča. Ne, ozbiljno, stvarno. Ovo ćemo da isečemo onako anegdote što hoćemo da kačimo, ovo će biti jedna od... Pa dobro, znači baš ti onako ostala urezana. Ostalo mi je to, pa ono što kažu, bolje je prvo da je loše nego da prvo bolje, da je prvo dobro pa onda da bude loše. Bolje je prvo loše pa onda da se ide dalje, što se kaže, na dobro. I mislim, taj period je bio stvarno onako, to je bila čak ja mislim posljednja godina Partizana kad sam znao da ću da idem dalje u inostranstvo i to je bukvalno bilo zadnji trzaj da samo da se preživi da odem. Ali šta, u suštini mogu da kažem da se isplatilo sve taj drill i Partizanova škola i sve, mislim da se isplatilo i tekako, tako da zahvalan sam im na tome. Pričat ćemo o drillu i tome, nego imam nešto drugo te pitam, s obzirom da si ti jedan od trojice igrača gde su, kada su govorili stalno, eto, Srbija je napravila krucijalan potez, dovela trojicu momaka sa mora iz Crne Gore, Andrija Prlinović, pa onda Duša Mandić koji onako takođe iz Kotora. Iz Kotora. Da. Ok, ali... Kotor. A pa kaži mi koliko je bilo, Nemanja, tada teško za tebe da doneseš tu vrstu odluke. Dolaziš u Beograd i automatski negde donosiš i tu odluku da igraš za Srbiju, ne igraš za Crnu Goru. Koliko je tu bila teška odluka, pričao sam i sa Andrijom i sa Mandom vezano na tu temu, pa ajde da čujemo iz tvojeg ugla kako je sve to izgledalo. Pa iz mog ugla onako, kako bih rekao, u Crnoj Gori dok sam bio odnosno u Kotoru, dok sam igrao za crnogorsku reprezentaciju sam bio pozivan za mlađe kategorije i u mlađim kategorijama često sam ispadao, često sam imao malu minutažu, baš onako, što bi se reklo, malo šikanirajuće, ajde. Dolazak ovamo u Partizan i poziv od selektora Dejana Savića tada, koji me je pitao da li želim da igram za srpsku reprezentaciju. Ja sam sa zadovoljstvom rekao da želim, znajući da to ne znači ništa. Mislim, poziv za srpsku reprezentaciju u suštini da li želim da budem tu, da se nadmećem i tako dalje. Ja sam rekao da, ali to nije značilo stvarno ništa, jer ja sam odustao od crnogorske reprezentacije odavno, nije to uopšte bilo kao da sam gledao da li želim za srpsku ili za crnogorsku, jer nisam iskreno bio, kako bih rekao, možda ni čak ni psihom, a ni zainteresovan, eto. Ovamo već kad sam došao, kad sam dobio poziv, kad sam osetio to neku ozbiljnost i rad, trud gde treba da se uloži i kako bih rekao, da ništa ne može da se onako, da se dobije na poklon. Da mora da se zaslužite kako, to mi se svidelo i to je bio neki od prvih izazova koji sam imao u svojoj karijeri. Počevši sa Partizanom treniranje i posle to reprezentativno. Stvarno, da kažem, nisam se dvoumio, ali znao sam šta me očekuje, tako bih rekao. A taj drill koji si sad apostrofirao vezan za Partizan, šta je podrazumevao? Koliko se to razlikovalo od onoga što si radio u Kotoru i kako si podnosio? Da li tu sad mogu da nađem onu malo pređešnu tvoju priču da je bilo teško, da je bolje što je tada bilo teško? Da. Po Partizanu, kad sam došao, tad je Partizan vodio i dalje Igor Milanović. Tada sam bio u Banjici prvu godinu i tada sam trenirao sa Banjicom i ostajao sa prvim timom. Tako da, kako bih to rekao, neki
dupli trening odrađivao i sa prvim, ili dolazio sa prvim timom pa ostao sa Banjicom, ili obrnuto je bilo. Posle toga je došao Vladimir Vujasinović, sa koji sam proveo 3 godine, to je krenulo, znači, što se kaže, pakao. Drilovanje. A prva njegova godina, stvarno to neću zaboraviti, to je bilo jutarnji treninzi 4 sata, a večernji recimo 2,5. Ali onako, kako bih rekao... Intenzivno. Intenzivni treninzi, da, i tekako, i to je bila prva godina, posle on malo smanjivao i to, ali opet, kad vam je on trener, uvek onako, on nam je najviše smo ga gotivili i najviše smo mu se divili zato što je onako odrađivao je ponekad treninge sa nama. Mogu je da radi sve što i vi radite. Da, otprilike, i onako smo se ugledali skoro svi na njega i on nas je iskreno malo i vukao u tom nekom odrastanju. Što se tiče da bukvalno smo gledali u njega kako trenira on. I ja sam prvi to radio i tako sam nekako, ugledao sam se na njega, baš dosta stvari sam naučio iskreno što se tiče i o vaterpolu i ovako i o životu, tako da ali jeste bio je stvarno veliki iskreno drill, to ne želim da sakrivam, stvarno je bilo onako teško. Ali to mora iskreno da se prođe. Ono što mislim je da bi to trebalo da prođe većina momaka mlađih ili to čisto da osete da sve mora da se zasluži u životu, da ne može da baš tako sve lako da se što se kaže da ti neko na tanjir donese. Ne, samo sam htjela da se nadovežem sa pričom vezano za tu Partizanovu školu. Ko je u tom trenutku trenirao s tobom kad si tek došao, ko ti se našao i sama adaptacija na Beograd, koliko ti je teško pala ili ipak nije, ipak su ti bili tu vršnjaci? Teško mi je iskreno palo dolaženje iz tako male sredine kao što je Kotor u Beograd, pogotovo ta neka, kako bih rekao to, hladnoća onako u početku. Najviše mi je pomogao, tu mi je bio Dimitrije Rističević sa kojim sam i dan danas prijatelj. On mi je najviše pomogao iskreno kad sam došao u Beograd. Bio je tu Dušan Mandić koji mi je onako usput, pošto on tu već bio 2 godine, govorio mi je kako bi trebalo, šta ne bi trebalo. Bio je Dimitrije Obradović. Dimitrije, da. Da, sa njim sam isto dosta vremena provodio, sa njim sam isto bio i dalje sam prijatelj, međutim on je sad dole u Herceg-Novom pa se malo i slabije čujemo, ali izdvojio bi njih trojicu i sa Rističevi sam krenuo da kažem da upoznajem Beograd. Odmah taj osmih, sve nam je jasno. Da, pričat ćemo, ima pitanje neka, pa ćeš da pričaš malo o tom upoznavanju Beograda. Da. A kaži mi taj drill, opet ja se sad vraćam na staro, taj drill, koliko, da li te dovolj neki put do situacije da kažeš, ljudi, ja ne mogu ovo više, 6,5 sati treninga dnevno, pa samo kad pomislim na tako nešto, deluje mi zastrašujuće. Jeste, 100 puta. 100 puta. I u početku, tek kad sam došao u Partizan, posle 2-3 mjeseca sam htio se vratim u Kotor. Posle toga takođe, to neko prolaženje, a ne mogu da kažem, nije nepravda, ali te neke situacije gde treba da se zaćuti, gde treba da se proguta, gde ne znam. Dosta je bilo stvarno nekih situacija gde sam bukvalno bio u fazonu da ću da odem, da ću da kažem da ne mogu više ovako. To sam prevazišao tada i više u tome ni ne razmišljam, jer nema odustajanja, ali tad sam stvarno bio onako, mogu bi da kažem, sa glavom
da želim, ali po svim tim pritiskom onako bilo je baš stani pani moment gdje sam baš bukvalno bio u fazonu da ću da završim, ne da završim, ali znao sam ako odem iz Partizana, ako završim sa tim, da mislim da bi to bilo to, jer meni je to bio najveći izazov da budem tu, da se dokazujem, da idem dalje i da uđem u reprezentaciju i tako to. Kad bih da sam tu odustao, mislim da bi i završio sa vaterpolom. Tako da, ali bilo je itekako, pogotovo to što si rekao, i to treniranje i bube. Da, i bube i sve, i hladna voda, i baš je bilo onako dosta stvari koje su se nakupile. Zašto mi je vrlo onako negde inspirativna priča treba da bude i za te mlade koji slušaju, jer ti i tvoja generacija, koliko se to sad, zato i potenciram, koliko se razliku u odnosu na trenutno stanje u srpskim klubovima, vi kao da ste bili u nekoj ruci na koledžu gde nisu sjajni, kao da niste bili u profesionalnom klubu, nego ste bili na koledžu gde učiš, za učenje ne dobijaš maltene ništa, znači nemaš novac za to, nego ti prosto učiš i imaš profesora, u ovom slučaju Vladu Vujasinovića, koji vas animira i prolazi sa vama i ne znam, te neki, kao da vam je otac, kao da vam je brat, ne znam, i to je nešto što zaista lepo je čuti i svaka čast Vladi što je izneo tako nešto, jer mnogi ne bi mogli da iznesu u takvim uslovima jednu takvu priču. U krajnjem slučaju lepo je što ističeš koliko vam je pomogao da se formirati kao igrači, kao ljudi. Da, ne, stvarno za Vladu imam samo najbolje da kažem. Ovo što si rekao, mislim da se većina nas mlađih ugledala na starije kolege. Evo, opet se vraćam na tu reprezentaciju i to, jer mislim da smo mi svi od njih naučili kako se treba ophoditi prema nekim stvarima, prema nekim situacijama. Što se tiče trenera, također imamo poštovanje prema Dejanu. Dejan je stvarno za mene iskreno najbolji trener, a rekao bih, kako bi to objasnio, neki odnos gde možemo da budemo iskreni sa njima, ali znamo i granicu. Tako da mislim, to se gradilo odavno, kao što sam rekao na početku emisije, nije to sad ništa novo, samo hoću da kažem da bi tako trebale i ostale generacije da gledaju u starije i da znaju kako i šta treba da rade. Eto, ako ne znaju kako šta, eto, neka gledaju, ne znam, video snimke jednog Filipa Filipovića, Andrije, Dušana Mandića i tako to, ili ako nisu bili u mogućnosti da budu uz njih i da gledaju lično u njega i kako se on ponaša, i to, eto, u nekog koji je njegov, da kažem, zamjenik, eto. Da li se sećaš debitovanja za prvi tim Partizana? Ne mogu da setim koja je bila prva utakmica za Partizan. Mislim da je bilo u Pertu, Australija. Tad je Vladimir Vujasinović bio još, ja mislim, igrač, jeste. Bio još igrač, mislim da je Uroš Stevanović nas je vodio tada, da. U Pertu, da, mislim da je bio neki turnir i da sam tada ja čak prvi put zaigrao kao za prvi tim. Onako, igrao turnir, posle, ne mogu sjetim utakmice, recimo prve utakmice sa Partizanom, ali to je ta neka utakmica koju pamtim kao da sam prvi put zaigrao kao za Partizan u Australiji. Neki turnir u Pertu je bio, ne mogu da sjetim. Sad, s obzirom da si sa Partizanom osvojio 2 puta prvenstvo i jednom kup Srbije, šta bi izdvojio? Šta ti je onako ostalo baš upečatljivo kada se setiš tih trofeja? Pa najviše mi je bilo pobjeda protiv Crvene zvezde kad su bile pune tribine, taj snimak i dalje gledam na YouTube. Onaj je bio neki preokret kad su vodili 4-1 pa smo mi prokrenuli na
6-4, tako je nešto bilo. Ne mogu sad tačno da se setim. Tad je baš ono mi ostalo... A prvi trofej je bilo kad smo pobedili Radnički 3-0 u seriji, u finalnoj seriji. Pa i to niste bili favoriti ni tada? Ne. Bila je prva utakmica, smo pobedili tamo, pa smo onda kući pobedili na peterce Soro kad branio glavom. I onda smo tamo pobedili zadnju utakmicu i da, to je bio prvi. To je možda Mandina posljednja sezona. Ja mislim, da. Jeste igrali ti Mandu u Kotoru? Ne. Ne znate se odatle? Nismo. Mislim, igrali smo malo mlađe kategorije, to, ali nismo kao zaigrali ozbiljna vaterpolo jedan zajedno. Nikad i kroz mlađe kategorije mislim da smo čak se nešto razdvajali, da li ja sam išao možda za mlađe ili za starije, a on je išao, ne znam, ne mogu setim sad, ali ne sjećam se Dušana dobro. Hoćemo pre nego što pređemo na inostranstvo da pustimo sledeće video pitanje. Ako nema Nemanja ništa vezano za Partizan, idemo na video pitanje. Ajde. Pozdrav svima u studiju, pozdrav svim vašim gledateljima i pozdrav mojem bratu Nemanji. Imam 3 pitanja. Prvo je koja mu je omiljena životinja i zašto? Koji mu je najdraži ili najsretniji broj i zašto? I generalno me zanima da li sve ove njegove tetovaže imaju ikakvog značaja, i ako imaju, da mi kaže koje je značenje ove babe koju je tetovirao na desnoj nadlaktici. Eto, to su moja pitanja, jako se veselim ovoj emisiji podcasta i još jedan pozdrav svima. Ćao. Opet baba, pa eto šta, govor za babu si ispričao. Da, to se ispričao. Šta je rekao? Životinja. Pa mačka. Mačka, a? Ali zašto? Jel ima neko kao... Pa nema neko značenje, nego iskreno volio sam životinje od uvek, ali tek sam se ove godine suočio da imam 2 mačke u stanu, mislim, kao kućne ljubimce. I obe su udomljene. I ne znam, nekako baš sam se onako vezao, majke mi za obe te mačke. Imam omiljenu Žile se zove ta manji mačak. On je bukvalno, znači to je... On je baš pravi kućni ljubimac. Pravi. Samo da spava i da se mazi, i to mu je to. Ti se poistovećuješ sa mačkom. Da. I omiljeni broj? I omiljeni broj... Ne znam šta bi sad rekao za omiljeni broj. Mislim, znam šta me on pitao, nego... Nemam omiljeni broj, ali od uvek sam kao mlađi igrač uzimao broj 9. Kao napad... Ne moraš dalje, kao napad... Napadaš. Špic, to. Da. I uzimao sam broj 9 i ostao mi je tako broj 9, a sad sam u reprezentaciji, pošto Jakšić nosi 9, pa što me pita, broj 6 nosim, pa on kao koji omiljeni broj. Zna ja što me ne pita. Dobro. Jesmo zaokružili taj prvi boravak u Partizanu? Ili ima još nešto da se kaže što bi ti istakao, a da nismo prošli? Pre nego što krenemo malo na ovu inostranu karijeru. Pa ne znam. Mislim da, eto. Nema, možemo dalje, ajde. Možemo dalje, a? A, da. Ne znam šta bih još izdvojio, stvarno. Dobro, okej, tvoja emisija, zato ti pitam. Ako imaš nešto što ti je bitno da istakneš, nećemo te zaustavljati. Ma možemo dalje. Možemo dalje. Da. Ništa, pa idemo na prvi odlazak u inostranstvo. Kako je došlo do te odluke? Da li si u tom trenutku imao nekog ko je bio sa tobom tamo ili si bio potpunosti sam? Buljak meni. Tako. Prvi odlazak u inostranstvu, Dimitri Stikas je bio u Partizanu tu jednu godinu. On je iz Vuljagmenija, tamo živi. On se vraćao te godine kući i ja sam onako ga pitao kao da li su zainteresovani za centra, za moju poziciju tamo, i on je tamo pričao i onda sam dobio poziv od njih i tako sam završio svoje prvo inostranstvo.
Odlazak u Atinu, u ekipi gdje sam samo ja bio stranac, malo onako malo teže. Prijatno. Baš mi onako taj period, tog prvo inostranstvo, onako mlad. Koliko smo godina tada? 21 se otišao. Ne mogu da kažem baš da mi je bilo super, ali kako bih, ne znam, to je neko novo iskustvo bilo za mene, ali eto, rekao bih sve u svemu da mogu da kažem od 1 do 10 taj Vuljagme i da je, eto, 7 jedna. Ali kakav je vaterpolo tamo? Je li to bio najveći problem? Kako se trenira? Koliko se razlikuju odnosno na treninge koji su bili u Partizanu? Pa, iskreno velika je razlika. Tamo je više grčka škola klasična, onako bazirano je na plivanju, najviše i na nekoj, kako bih rekao, nekoj statici, što mi ovdje iskreno u srpskom vaterpolu i u reprezentaciji to nam nije normalno, iskreno. Da se igra recimo statična odbrana, samo blok, da se ne izlazi na igrača i tako to. I razlikuje se i tekako vaterpolo grčki, ali eto, kad mogu da kažem, snašao sam se tamo, ne bih ništa pretjerano pričao o Vuljagmeniju, eto, samo da mi je bilo jedno veliko iskustvo što se tiče tog prvog odlaženja u inostranstvo, gdje sam sam bio stranac u ekipi, gdje mi je itekako teško palo da nemam sa kim onako da ponekad odem na piće, ne znam, da se ispričam. Grci, momci ti u Ljogmeniju sa kojima sam ostao dobar, sad igra Manos Zerdevas kao golman u grčkoj reprezentaciji, on tada igrao u Ljogmeniju. Da, sad je u Olimpijakosu sada. Da, a Mario Kapocis isto, koji je isto grčki reprezentativac, on sad se bio u Olimpijakosu pa je sad u Ljogmeniju. Sa njih dvojicom. Isto baš super momci, to sa njima sam se eto najviše združio tamo, sa Tikasom eto koji igra u Partizanu i sve u svemu, eto kažem, ništa ne bih posebno izdvojio, sem da je to bilo neko kao prvo iskustvo moje sa inostranstvom i to je to. A kaži mi život, ili ti lego sad, ne znam, jeste? Jagnjetina, izlasci, ja? Kako je to sve prolazilo? Jeste, ja? Pa jeste, Atina je stvarno super. Super grad, stvarno. Onako, isto sličan Beograd, onako živ, uvijek je bilo neko dešavanje, a i klima je bila također onako super. Bukvalno je leto počinjalo u martu, tako da... Znaš kako, ovaj širok osmijeh, kad sam te pitao, sve mi jasno, ne moraš da objašnjaš uopšte. Ništa, onda idemo dalje, s obzirom da ta Atina nije dugo potrajala, nakon toga odlaziš u Trst. Kako se sećaš tog prelaska, Trst. Kako je došlo do toga? 4 godine. 4 godine u Trstu, da. Trst mi je ostao baš u lepom sećanju, eto. U Trst sam došao preko Miroslava Krstovića. Aha, bivšeg igrača Partizana, da. Da, i Dejan mi je rekao, selektor, Dejan mi je rekao da bih mogao da se javim u smislu da Trst traži centra. I ja sam poslao Miroslavu poruku i on je odmah kontaktirao menadžera tamo u Trstu i ništa, dogovorili smo se i to je moj prvi dolazak. Tad sam došao u Trst sa Draškom Gogojem. Da. Sa njim i sa njim sam bio u stanu. Delili smo stan, bio veliki baš stan. 2 sobe, 2 kupate, baš je bio veliki, tako da nije bilo kao, da kažem, problema. Šta još mogu da kažem? Da, tad je bio, znači u stranci smo bili ja, Draško i Nino Blažević koji sad igra negde mislim da je u Nemačkoj, ne znam za koji klub.
On je Hrvat. Šta mogu da kažem, da, to je ta prva godina. Onda je, kako se zove, druga godina krenula, tad je došao trener Italijan, Daniele Bettini. Sa njim isto sam super odnos imao. Što se tiče momaka iz Trsta, isto stvarno baš su dobri momci. Osjećao sam se iskreno u Trstu, eto, baš onako prijatno i baš su, da kažem, baš su mi ugađali iskreno. Ljudi iz Trsta jer oni su onako, kako bih rekao, privatan klub, nekako su kao mala porodica, onako, oni kažu Società, Trieste, nekako su svi tu. Pričao sam ti ovo pre nego što je krenula emisija, da oni se tu drže svi zajedno iz Trsta, onako neka atmosfera bukvalno porodična, kako bih rekao, tako da Trst mi je ostao baš u dobrom sećanju. A što se tiče grada, isto je onako baš lep da ode, da ko nije bio da se vidi, da se popije kafa na pjaci Unita i to, ali u poređenju sa Atinom je loš. Loš. Za neke druge aktivnosti, noćni život. Da. Jeste, ono je mir. Ali dobro, mislim, lokacijski ti je dobar. Lokacijski je tu blizu uz granicu sa Slovenijom, imaš tu mogućnosti, Udine nisu daleko, u krajnjem slučaju ni Venecija nije daleko, sve ti Venecija, neko, sat i 15 more ti je tu, brda su ti blizu, možeš i na skijanje, stvarno je Trst idealna lokacija za neki život. Jeste, pa zvali su me dosta puta i ovi momci što su igrali tamo stariji, oni su išli sa porodicama pa su me pozvali. Eto, setili se da pozovu stranca, ja to stvarno cenim kad se sete tako nekih stvari. Pozvali su me 100 puta da idem tako s njim na planinu, ne znam, na neki roštilj i tako te neke stvari. Stvarno, onako, kako bih rekao, da se vratim, ajde, na sekund ovo, što se tiče Partizana, koji god stranac da je došao u Partizan, nikad se iskreno nije osjećao kao stranac. Što se tiče moje lične, ovako, kako ja vidim to, iz moje lične perspektive, jer uvek smo mu tu bili i kad mu treba nešto i kad bi on izašao i kad uvek smo bili tu da neko to uskoči, uvek, znači za bilo šta. I iskreno, zašto sa ovo Atinu sam ajde kao nešto, zato što nisam se osjetio tamo baš onako prihvaćeni. I onda u Trstu je potpuno drugačije bilo. U Trstu sam stvarno uživao, iskreno. To je mnogo. Bravo, otvorio si jednu temu koja je zaista super tema. Veruj mi da mi nije palo na pamet, evo, ovih 86 epizoda ni jednom da je potenciram. Koliko se osjećaš kao stranac, a znam da su ovde stranci ne osjećaju tako, naprotiv, da smo mi takav narod. Prosto, čak smo nekad, što mene strašno nervira, smo nekako blaži i gledamo onako, da se naljuti neko. Da. Bravo, kao gledamo, negde ćemo pre da prihvatimo stranca nego svog čoveka. To je zaista, to meni smeta, baš mi smeta i super si temu otvorio jer eto, ti si jedan od retko i rekao da se negde nisi osjećao prosto prihvaćeno i da je teško biti stranac, biti u tuđoj zemlji. Ma jeste, iskreno. Jer ko nema problema sa tim u smislu lično kako se osjeća i kakav mu je duh i šta li ja znam. Što se tiče utakmica, isto, manje više isto u smislu, ako to mogu isto otvoreno da kažem, ako se izgubi, to prvo koga će da pokažu je stranac. A u smislu ako se izgubi i ako je nešto bilo loše, prvo će da kažu on nije, ne znam, da nije dobro odigrao, nije dobro plivao, nije dovoljno dao gola, uvijek će da nađu nešto. Nije bitno šta. Da. A sa tim sam se suočio, nije da se nisam suočio i u Trstu, ali u Trstu su bili mnogo onako u smislu blaži, nisu oni sad nešto mnogo to potencirali, ali isto bilo i toga, ali sve u svemu kažem, stvarno mi je Trst ostao u jednom baš lepom sećanju. Koliko ti to ti gradi karakter negde ti jače, ti si kao mlad, si se suočio sa tim stvarima da možda raspoznaš
gdje si i šta si i kakva su očekivanja od tebe. Jesi naučio jezik? Jesam. I jezik sam učio davno, ja još u srednjoj školi kao izborni je bio predmet italijanski. I onda tamo kad sam došao baš sam onako lagano, posle možda 2 mjeseca, 3 mjeseca sam krenuo da pričam sve. Jer ja sam dosta sam razumeo, ali nisam mogao da pričam u smislu da rečenica, vreme i to da stavim, pa vremenom sam uklopio kako šta. A što se tiče vaterpola i treninga, kako je to izgledalo u Trstu? U Trstu pa dobro, jedino što me onako malo odvraćalo od svega toga je što na primjer potencirali su tu jednom dnevno da se trenira. I onda je to onako koliko god jednodnevno, ne znam kako bih to objasnio, recimo ponedjeljak 1 dnevno, utorak 2, sreda 1, četvrtak 1 i recimo petak ako imam utakmicu, subotu isto 1 i eventualno 2 ponekad. Onako malo treniranje. Malo, da. Iskreno za visoko natjecanje i za neku spremu mislim da mora 2 puta da bude iskreno bazen. Mislim, jednostavno, ne znam kako bih rekao, meni nije prijalo. Možda, na primjer, da je možda bio jači intenzitet tog jednog treninga, možda je bilo drugačije, ali ja sad govorim za Trst kako je bilo. Mislim da intenzitet treninga nije bio dovoljno onak da bi se moglo jedan put trenirati, kako bih drugim rečima rekao. Jasno. A iskreno nisam još probao, ali momci iz Novog Beograda su rekli da im je prijalo da treniraju jedan put dnevno, tako da što da ne, ako je kvalitetan trening intenzivan i jedan put dnevno uz teretanu, ono što sam čuo, mislim da možda može i to. Da, nije to dugo trajalo. Da, oni se vratili. Da, vrataju se na 2 puta. Da, a u Partizanu isto treniraš 2 puta dnevno, da. Pa to je neka, da kažem, dogma neka jugoslovenske, da kažem, škole vaterpola, da. Kad se nakupe intenzivni treninzi, to onda se da, recimo, jedno večer slobodno, ali manje više sve, 2 puta dnevno. Sami nadolazenje pitanja, ali dobro, to smo, negde smo i prolazili ranije, da ta neka usporedba, recimo, to neke italijanske škole u odnosu na našu srpsku, koliko se tu razlikuje kada govorimo o nekoj suštini igre. To često ljude zanima da čuju od vas koji ste igrali, konkretno je tu Italiji, koja je i veliki rival Srbije već maltene od vajkada. Pa, iskreno, Italija igra, pogotovo italijanski timovi, taj Proreko i Breša igraju stvarno na visokom nivou, stvarno su baš dve kvalitetne ekipe. Za ostale ekipe u Italiji ne mogu da kažem onako ništa sad specijalno, ali njima se bazira im se igra, znači na tom plivanju i na tom skakanju po glavi, što kaže drpanju, malo agresivno igri, ali sve na ivici tog isključenja koje se Italijanima stvarno i u italijanskom šampionatu ne svira mnogo. Znači, kako bih rekao, moja kao centarska pozicija, jako sam imao nekog beka koji je slabiji i dozvoljavalo se recimo da igra agresivnije. Da ti skače po glavi. Da. Dozvoljavalo se da igra agresivnije. Jednostavno, tako su navikli, tako se njima bazira, tako igra, što i tako igra manje više iskreno i reprezentacija Italije, tako da... Koliko puta je došlo da ono koji te čuva da mu kažeš, da ga zvekneš, da ti muka od udaraca koje si dobio, jer ti si baš na specifičnoj poziciji gde ruku na srce dobijaš dosta batina, da budemo iskreni, da prevedemo onako slobodnim rečnikom. I gde treba i to za batine, ajde, ali treba istrpeti koliko propuštenih napada može da bude u smislu da ne bude gola i tako to, a da 30 sekundi radiš tamo sa
mislim, biješ se, rvaš, tamo vamo. Ajde, ne dođi loptu do baš tebe. je malo, da, iskreno malo pozicija gdje treba imati malo psihe. I kako se boriš sa tom psihom? Ma, dobro. Naučio si. Naučio si i da vratiš. Bilo neki moment onako baš specifični s koje pamtiš, da ne znam, neki udarac koji si dobio ili da te neko baš nervirao u bazenu mnogo? Pa pamtim jednog igrača, da, najviše. Dok sam bio u Partizanu, još vraćam se opet, protiv Primorja smo igrali, tad je Primorje bilo jako. Kad god da smo igrali, hoću reći, protiv njih, Antonio Petrović. Antonio Petrović, da. Crnogorski pesivac. On me uvijek maltretirao. Jeste. U smislu, to je znači bilo, a nije da nisam vraćao sam naravno, nego, eto, njega pamtim, koji je išao da čupa, da udara, da tako. Stil igre. Italijanski stil igre. Da. A za neke ostale sad znam. Pa ne znam, pomenuo bih samo da mi je bilo najteže igrati protiv, najteže u smislu onako da sam se osjetio nemoćan u smislu, protiv Ivovića. Protiv Leki. To su mnogi rekli. Da, stvarno je prejak je stvarno. Da. I sad u ovim, ajde, da se ne naljuti godinama, malo poznijim igračima, ajde tako da se izrazim. Spreman je i dalje vrhunski. Prejak. Jeste. Ništa, vraćamo se sad, mene interesuje šta je razlog odlaska iz Trsta, s obzirom da si sam naglasio da ti je sve to prijalo, je li korona uticala na to, da li je tebe uopšte korona tad zahvatila tamo, jeste? Tamo, jeste, nisam, razlog najveći zbog odlaska iz Trsta je bilo to neko zasićenje, iskreno nisam više mogao da, kako bih rekao, ušao sam u kolotečinu, malo sam bio usporio ritam sve i malo mi se činilo da moram da dođe do promjene. To je bio razlog, a to kad si pomenula za koronu, bilo mi je baš i meni, a i mislim da je svima bilo u italijanskom šampionatu teško, jer tad se pomeralo non stop prvenstvo. Bilo je utakmica da se igra jedna utakmica i onda da se 2 mjeseca ne igra utakmica. Pa se onda odigra recimo 4 utakmice u roku od 2 sedmice, pa se onda poslije toga opet ne igra mjesec dana. I sve tako, onako, pomerali su zbog korone, pošto znamo svih da je Italiju baš jako bilo udarila korona, pa su se oni mnogo pribojavali da se ne vrati i tako dalje. Tako da, to je bila, mislim, da, posljednja godina kad sam bio. Posljednja godina koju sam odigrao u Trstu, na taj fazon smo odradili. Bilo je baš teško, iskreno, katastrofa. I onda se vratio opet Partizan, je li tako? Iskočio Partizan i eto. Da. Iskreno kažem, baš sam srećan i osjećam se zadovoljno u Partizanu. Baš su se podigli u smislu svega, iskreno. Ništa nam ostaje, samo da poželimo da to nastavi u tom smeru. Da. Pa da ajde, nešto smo i pričali, ajde, pošto ljudi i zanima generalno kakvi su ti planovi, da završimo ovu klupsku sada priču, kakvi su ti planovi za narednu sezonu, ili postoji neka vrsta dogovora ili još ne znaš ni sam? Pa ne znam i dalje ništa. Iskreno sačekao bih da vidim šta se dešava sa Partizanom. Pošto kažem, iskreno baš sam onako zadovoljan, što se kaže, lično. Sačekat ću da vidim sa Partizanom, a ako, daj Bože, a ako ne bude ništa, tražit ću opet da vidim da idem negdje da igram, ali ne bih išao, sada da kažem vama, ne bih išao recimo da igram opet taj neki Trst ili išao bih neki jači klub u smislu, ambicija. Ako bih mogao, ambicija, recimo, da barem da igram Len Kupa, Bravo. Len Kup, a ako upada nešto za Ligu šampiona, to je ekstra, ali eto, Len Kup neki, to bih najviše ciljao. Da ostaneš onako, da budeš na radaru, što se kaže. Ok, pa eto, to ti želimo da bude tako, pa samo da ono što je najveća želja nas ovde, da srpski klubovi i dalje budu jaki, stabilni i da to bude onako jedan duži vremenski period. Nadamo se da će tako i biti, a i samim tim da i vi budete zadovoljni. Zašto da igrate, da se osjećate loše u inostranstvu kad može da vam bude dobro ovde. Da. To je suština. Ajmo da
ti si, Nemanja, neko ko je, pričali smo na početku emisije, osvojio si zlatnu medalju na Evropskom prvenstvu 2018. godine u Barceloni, pa ajde malo da se prisjetiš pre svega kada si se prvi put pojavio na nekom širem spisku selektora i da nam malo opišeš sve to u Barceloni, jer je iz tvoje perspektive jedinstven osjećaj. Osvojiti zlato, slušati himnu, to je nešto što svaki sportista sanja. Jeste, pa bio sam na, da kažem, na tom širem spisku od onako širem u smislu da sam do kraja išao svake pripreme, recimo, mislim da je prvo bilo 2017. Mislim da za olimpijske igre 2016. mislim da sam posle 7 dana ili tako nešto, ne mogu da setim sad tačno. Da, tu su Boba Nikić i Dule Pjetlović išli. Da. A 2017. da, tu nisam upao, a onda je došlo Evropsko prvenstvo, 2018. Evropsko prvenstvo. Sećam se, to letom isto onako stalo, verovatno i zbog te osvojene medalje, i to onako tenzično vrelo i znači baš mi je onako stalo upečaćeno te reči selektora kad mi je rekao da recimo da sam prošao da idem na Evropsko prvenstvo, to isto dečački san, bukvalno baš neki osjećaj onako zadovoljstva, a opet treba izgurati, ipak treba sada predstavljati, opravdati očekivanja, reprezentacija i sve to. A ništa, to bih izdvojio, a posle Evropskog prvenstva to ima toliko stvari i toliko tih nekih kako bih to rekao, mini slika u mojoj glavi, ima ih znači milion stvarno. Podijeli makar neki samo, ajde. Pa taj neki odlazak ranije pred Evropsko koji su imali sparinge sa Španijom, pa smo bili smešteni u tom nekom hotelu, bukvalno ko vojni hotel, znači samo kreveti i dole je bila menza, da ide ovako, da idem i da mi oni sipaju i to, pa onda teretana, pa onako bilo, mislim, to prvo suočavanje sa svim tim, veliko prvenstvo, znači toliko sam bio pod tenzijom, sjećam se da sam teško i spavao, iskreno, znači toliko sam bio pod tenzijom da onako krenem da zaspem i koliko sam pod tenzijom da se trgnem. Da ne mogu da uhvatim san, nego se trgnem iz sna. I pa ovo što sam pomenuo, to teretana, pa onda sparingovanje sa Špancima i onda napokon taj početak koji su, to je najbolja stvar, onako kad samo jedva čekaš da krene, da je dosta priprema i svega, samo jedva čekaš da krenu te utakmice i da se prepustiš svemu tome, da uživaš, što se kaže, u prvenstvu. I ništa, onda je krenulo prvenstvo i sjećam se tog dolaska do četvrtfinale protiv Mađara, gdje sam ja Andriju pitao u sobi kao, Andrija, hoćemo kao pobjediti ove Mađare, kao nisu baš došli u full sastavu, sjećam se da su bili tad nešto u lošem sastavu došli, u smislu nisu bili ovi jaki igrači. I Andrija koji mi kaže, opusti se, dobijamo ovo. I onda neko otvaranje je bilo, ne znam, 4-0, 5-1, tako nešto, ja na klupi već krećem radovanje i onda polufinale Hrvatska. To je bilo, mislim da sam protiv Hrvata baš onako osjetio sam se, znači ja mislim da nikad u životu više neću moći toliko, da ja sam leteo po vode, ja mislim da sam. To mi je onako bilo, za to ulaženje u finale i znači bilo mi je bukvalno u glavi i normalno protiv Hrvata uvek specifična utakmica. I isto tu sam par puta, onako fleševi mi se javljaju, sjećam se da je tad Filip dobio udarac, gde sam ja bio iza Filipa
ali toliko mi je bila puno atmosfera da ono, kako sam čuo plivaj gore u napad, odbrana napad, ono, udarac i niko nije stao. I ja sam ovako bio u jednom momentu, čak ima i na sniku kad sam gledao na YouTube, ovako sam bio stao, ovako sam pogledao, digao ruku kad sudi i bukvalno sam nastavio da plivam i ono razmišljam u sebi kao šta se desilo upravo, ono, udarili su ga. Da. Što nije zaustavio, ne znam, isključenje i to nije bilo jasno. I ništa, eto, kada ta se utakmica završila, pobedili smo, a protiv Španije to finale isto, to je... Stresno. Barcelona, ono, samo njihovi navijači. Peterci. Peterce. A imam taj neki, imam taj neki, kako bih rekao, za Peterce, ne volim imam osjećaj da kad gledam da predusmerujem lošu energiju. Aha. I onda ja na svoje, na primjer, naše Peterce ne gledam, a na primjer kad pucaju oni, ja ovako gledam i molim Boga da promaš. Da usmerim tu lošu. A naše ono, ovako stanem pa kad ovako pa onda podignem. A kad šutiraju ovako gledam, direkt. Da preusmerim da ode u stativu. Sjajno. Pa dobro, ispostavilo se kao dobro. Da. Tad je Bane odbranio onaj treći, znači, da. Tad kad je... Mi smo dali svih 5, a Bane odbranio treći. Oni su treći promašili onaj, kako se zove? Boris. Da. Nije ni važno, obranio je Bane. Ne znam koji igrač, nego, ne znam kako se zove, ono, akrilni igrač je onaj, crni. Nebitno. Da, nebitno. Bitno da je Bane odbranio, to je važno. I ništa, onda to je krenulo, mislim, to mi je bio, ono, da kaže, dečački san, ono, kao reprezentacija, osvajanje, zlato, ludilo, znači sve u jednom. Ali toliko sam bio pod tenzijom i adrenalinom i da je to meni bukvalno onako prošlo baš u smislu brzo. I tek posle kad sam došao u Beograd i to kad me pustilo sve, sam razmislio i rekao, ti si osvojio si zlato, ti si evropski šampion, čoveče, znaš. Znači, baš ne znam, to mi je i kad smo sad pomenuli za našu reprezentaciju mlađu, iskreno priželjkujem da opet osjetim taj osjećaj sa mojim drugovima, odnosno sa našom generacijom koji smo tu, jer opet će imati iskreno za nas veću čar kad mi budemo izgurali nešto do kraja. Kad vi budete lideri cijeli priče. Kad mi izguramo našu priču do kraja, ako Bog da, i mislim da će imati još veću draži, još veću vrednost, se kaže, eto. Tako da ja iskreno priželjkujem isto, ja volim dosta da ovako kad sam sam da razmišljam i da sanjam tako o tim momentima, jer tako mislim da ih privlačim. Aha, bravo. Tako da eto, vidjet ćemo. A koliko se tvoj život promenio posle Barcelone? U smislu, ne znam, neke popularnosti ili šta god, ne znam. Pa nemam pojma. Malo nekim drugim sportovima koji su ovako popularniji i ima više efekta. Da. A što se mene, nije ništa posebno, iskreno. Što se tiče mene ništa posebno, majke. Eto, tad sam bio u Trstu, to je znači, posle prve te godine Trsta sam upao u reprezentaciju, onda sam tokom leta, ne znajući da ću da idem na Evropsko prvenstvo, i to produžio ugovor sa njima na još 2 godine. Da sam znao u smislu, možda bi se drugačije odvijalo, možda bih sačekao da se završi prvenstvo i to, pa da mi neko pomogne u smislu da me preporuči negdje gdje treba, ali ništa, potpisao sam već bio i tako je bilo, morao sam da se vratim u Trst, tamo sam odradio još 2 godine. Poslije toga su mi rekli ajde još jednu, tad je došla korona. I iskreno tad su bukvalno dobijali ljudi nemaju budžet, a ovamo ja sam sa njima bio toliko dobar da su oni meni samo rekli ajde potpišemo još jednu šta i ja sam bio u fazonu ajde da produžimo još jednu, čisto da se osiguram, otko sam znao korona, šta će da se izdešava, bilo je baš onako tenzično isto, da li će da se nađe klub ili tako to. Eto.
Ti si 2019. osvojio zlato na Svetskoj ligi, pa kako se sećaš toga? Isto, Svetska liga baš je bilo za pamćenje, stvarno. Pa ništa, Svetska liga, isto to su bile kao onako da kažem, poslije toga je sledilo svetsko prvenstvo, pa nam je Svetska liga više, sjećam se, bila i kroz treninge i kroz pripreme, ali isto finale protiv Hrvata, isto stvarno je bila fenomenalna utakmica, nezaboravna. Pogotovo i zbog vremena, i zbog ljudi, i zbog atmosfere, stvarno nezaboravna. Onako, baš onako lijep jedna lijepa atmosfera, nebo se otvorilo, što se kaže. Da. Baš je bilo super. I tu se već počeo opet i da se nazire već nešto što Dejan radi godinama unazad. Već odavno te pripreme traju za smenu generacije. Da. Se znalo šta će biti poslije Tokija. Pa s tim u vezi ide to svjetsko prvenstvo. Svjetsko prvenstvo gdje smo mi otišli, da, tako mi mlađi. Tako je. To je isto prvo za nas, mislim za našu kao generaciju, gdje, iskreno da kažem, mi smo izgubili samo jednu utakmicu to prvenstvo. Španiju u četvrtfinalu, ostalo smo sve, u stvari u grupi smo nerešeno igrali sa Crnom Gorom. Sa Crnom Gorom, jeste. Da. Grčku smo pobedili. Tako je. Poslije smo Nemačka i Australija bila poslije ispadanja četvrtfinale. Ali eto, Španci nam se svuda provlače. Španci... Pa ja sam stek utisak nekako, gledajući velika želja koju ste imali, taj loš početak koji u stvari usmeri utakmicu, dala njima neku... Iskusniji su, realno. Iskusniji su bili od vas i znali su kako da tu prednost čuvaju. Da, otvorili su nas baš, mi smo otvorili lošu utakmicu, oni su se odvojili baš brzo su 4-1, 5-1 je bilo, ne mogu setiti. I onda su bile face, da smo se gledali kao u fazonu, šok. I ništa, onda smo pokušali, ali eto, prvo takmičenje. Znaš kako se ja to doživio i kako pričam uvek kroz ove podcaste, da će odluka Dejana Savića tada, koju su mnogi kritikovali, shvatit će tek kasnije. Da. Shvatit će kasnije. Sada nećemo da licitiramo i da pričamo ništa drugo, ali shvatit će ljudi tu odluku. Biće prilike, sigurno se pričamo u ovom podcastu o tome šta je Dejan tada uradio i zašto je tu ekipu poveo i ta ekipa je tamo igrala zaista dobro, da budemo iskreni. Ja isto kažem, za prvo takmičenje, stvarno smo se borili, nismo uopšte ulazili u utakmice, niti u jedno nismo mi ušli da kalkulišemo, pošto ima dosta, ali mi nikad nismo stvarno kalkulisali da li ćemo da idemo na ovoga, da li će ukrštamo na nekog drugog. I ulazili smo u svaku utakmicu i sve snage i to je ono što mogu da kažem, ali eto. Hoćemo pre pitanja gledalaca na posljednje video pitanje. Ajde. Pozdrav svima u studiju, nadam se da se dobro zabavljate, jedva čekam da pogledam emisiju. Imao bi par pitanja za Nemanju Vica. Prvo pitanje, kad sam ga prvi put video u životu na svetskom juniorskom prvenstvu u Volosu, kako imao frizuru i da li bi ga ljudi sad iz pasoša prepoznali uopšte. Drugo pitanje, da nam malo opiše njegov prelazak iz Primorca u Partizan i kako se navikao na Srbiju, na Beograd, na veći grad i u sve to što Beograd nosi sa sobom, kako se tu snašao i kako se i dalje snalazi. I poslednje pitanje, da mi kaže omiljeni broj od 0 do 36, da ne kažem favorit. Pozdrav svima, ćao. Dogovarali se. Ko da se dogovarali? Da. Koje je prvo pitanje bilo? Šta je rekao? Bilo je za broj, bilo je za adaptaciju, a prvo pitanje. Šta je prvo pitanje? Rekao je... Frizuru u Volosu. Da, tad smo se sreli, prvi put. Imao sam onako, ne znam, stvarno da li me je prepoznali, imao sam afro frizuru, lokne, ali to je bila ona frizura ovako, bukvalno kao mikrofon, ovako. To je bilo...
bio sam tad u nekom fazonu, ne mogu da se sjetim, znači kao sam, bukvalno ne želim da se sjećam tog perioda. Tad smo se prvi put, mislim ja sam njega tad prvi put video, oni su tad osvojili u Volosu svetsko prvenstvo. Srbija. Srbija, da. Ti si tad bio sa Crnom Gorom. Ja sam bio sa Crnom Gorom i isto je bilo to kao mala minutaža i to ništa nisam, mislim, više sam kao, što se kaže, kao kofer. Da. A šta je rekao, da, drugo pitanje, pa da, Dimitrij Ističević je mnogo pomogao u adaptiranju u Beogradu. Iskreno zahvala sam mu na tome, pokazao mi je baš dosta. I što se tiče spomenici, biblioteke, tako. Zovrti to. Šalim se. Stvarno, on je bio tu prvi, kao što sam ga bio i naveo, sa kim sam kao ušao, što se kaže, u beogradski stil života. To je ovo, mislio je znam na šta mislio, malo izlazci, malo zezanje i tako dalje. Eto, Dimitrije, čuo si, ti si prvi pik. A od 0 do 36 brojevi 27. Umiljeni favorit. A to je dobro, ajde. Dobro. Nećemo detalje, ali imam odmah jedno pitanje isto od njega, pošto mi je poslao, verovatno je to hteo i da pita, nego je zaboravio. Zašto kada je padao sneg je išao peške na treningi? Išao sam peške zato što kad sam kupio kola, nisam imao zimske gume u početku i onda sam ga ostavio u garaži pa sam išao pešaka do bazena, pošto mi je bilo blizu mi je bila zgrada. Evo, jesi čuo sad? Kako si na brzinu smislio, dobro. Hoćemo odmah da prelazimo na ostala pitanja? Ne, hoću da pitamo, ja sam se sa Nemanjom konsultovao i postavit ću jedno pitanje od Zorana Kontića. Kaže, poštovana, to je tebi bilo upućeno, postavio sam vam pitanje za podcast za Nemanju Vica, vezano je za dijabetes. Da. Moja ćerka je takođe vrhunski sportista, bavi se sinhronim umetničkim plivanjem, ima 21 godinu i od 9 godina je dijagnostikovan dijabetes. Imam oprečna mišljenja endokrinologa o bavljenju sportom, posebno na vrhunskom nivou, pa je bilo možda interesantno da Nemanja, ako želi, prenese svoje iskustvo. Izvinite ako sam bio opširan, svako dobro i nastavite sa radom, srdačno Zoran Kontić. Pozdrav za gospodina. Pa moje iskustvo sa dijabetesom prvi put sa 13 godina. Čudno, onako, odjednom, kao grom iz vedra neba. Pa moje iskustvo mogu da kažem da je onako bilo i uspona i padova u smislu dok se treba se navići na novi život. Pošto do 13. godine sam vodio jedan život, od 13. vodim potpuno drugi. Mogu da kažem da korak po korak, da sam tako, da kažem, išao i da se tako i dalje borim sa dijabetesom, u smislu da treba učiti na sebi, u smislu nisam mogao odmah da znam sve. Tako da bilo je i loših momenata, bilo je i dobrih momenata, međutim mogu da kažem da je pod kontrolom sve, da treba dati malo vremena da se čovjek navikne i da ukapira šta treba, šta ne treba, da prati sebe najviše, što nije vezano samo da kaže za dijabetes, nego i za vrhunskog sportistu, da gleda šta mu prija, šta mu ne prija, da li, mislim sad pričam o drugoj temi, ali eto, ima dosta podudaranja. Šta mogu još da izdvojim, recimo... Pa kako ti izgleda dan? Šta ti smeš, šta ne smeš? Koliko je tebi to komplikuje stvari da se baviš vrhunskim sportom? Pa meni ne komplikuje mnogo stvari za bavljanje sportom, jer sam ušao u tu neku rutinu gde znam šta bi trebalo da jedem pred trening, šta bi trebalo posle.
koliko bi trebalo da odmorim dnevno u tako neke sitnice koje meni inače prijaju, a naravno ima i malo i ovako sa strane, ako želite da izađete malo i to možete da date sebi oduška, pa isto možete da se naviknete i na to, nije to nikakav problem, samo treba ovako malo treba pratiti i treba imati meru neku. Da, imati meru i da se čisto da znate kako vaš organizam na šta reaguje i to je to, nema mnogo komplikovanih stvari, mislim. U suštini ti vodiš jedan normalan život, da kažem, ali nije da ne treba paziti, ali sve se može stvarno da sve, kako se zove, da se to održava kako treba, samo treba da se uđe u tu neku, mislim, svakom je drugačije lično, svakom je drugačije nešto prija, nešto ne prija, ovo što sam rekao, tako da to je neko moje iskustvo, da sam išao korak po korak iz godine u godinu, isprobavao neke stvari, nešto novo, uvodio nešto staro i došao sam do te neke sad rutine gde držim potpuno normalan život, što si ti rekao. Eto, to bih rekao za što se tiče o temi to dijabetisa. Ništa, hvala ti što si podijelio ovu priču sa nama i nadam se da je i gospodin Kontić zadovoljan i želimo i njemu i njegovoj porodici da budu zdravi i da ćerka se bavi, da nastavi kao i ti da se bavi vrhunskim sportom. Da. Samo neka cepa dalje i neka ne brine i neka veruje u sebe i sve će to biti dobro. Eto, lepa poruka. Tako je, sad idemo na pitanje naše Aleksandre. Koji je najdragoceniji savjet koji je dobio od oca? Ne znam, recimo da ne odustajem. Pa u smislu da ne odustajem, eto. Taj neki Dobro, onda da li je tačno da mu je LeBron bio uzor i da ga i danas obožava, kako bi reagovao kada bi ga sreo u olimpijskom selu? Jest, LeBron James, prvo je bio Michael Jordan, a onda je LeBron James postao pa ništa, sigurno bih tražio autograf i da se slikamo. Eto. Ne, stvarno, on mi je stvarno jedan, on i recimo mogu da izdvojim Cristiano Ronaldo, oni su mi stvarno dve mašine. Onako suvi profesionalizam. Da li među vaterpolistima imao neko ko mu je bio uzor? Pa recimo Boris Loković i Duško, eto. Dobro. Kao centri, a dok sam bio mlađi, bio mi je u jednom periodu Daniel Varga. Daniel, stariji Varga, da. Kako je bilo biti deo akcije sređivanja dvorišta za decu sa smetnjama u razvoju, pri čemu je Kapicu zamenio šlem? Fino je bilo, mislim, to je bilo pred Svetsku ligu u Beogradu. Ništa, fino, šta bih rekao, bili tamo, slikali se sa tom decom, ne znam ko je bio ja, Jakšić i Rašović, pa smo se smijali oko tih šlemova, pošto su nam velike glave, pa... Dobro, Luka Grbović pita koja ti je omiljena marka automobila? BMW. Da li igraš igrice? Igram. To je ono što smo malo pričali, ko ti je bio uzor, to smo rekli. Sad, Đole Šormaz pita kako ti je bilo dok si živao sa Draškom u Trstu? Pa, bilo je dobro, iskreno. Sa Draškom sam imao neki odnos, kako bih rekao, mnogo smo se posle te 3 godine provedenih, posle te 3 godine provedenih u Trstu smo se mnogo zbližili, a u početku je bilo teško, u smislu
njemu nije prijalo nešto vezano za mene, meni nije prijalo nešto vezano za njega. U smislu, gledamo svaki dan kući, normalno je da malo postane, da želite da imate svoju privatnost, malo da budete sami, da nema nikog oko vas, ali navikne se čovjek na sve to. Međutim, za Draško mogu da kažem da je ekstra momak i da stvarno sam dobio mnogo dobrih savjeta od njega. Što se tiče životno i ovako možda i vaterpolo po neki savjet. I zahvalan sam mu na tome, a eto, rekao bih da sve u svemu bilo mi je jedno veliko iskustvo i naučio sam nešto od Draška. Što se tiče životno i eto. Žao mi što se moj previd, što nisam Draška kontaktirao za video pitanja, ali dobro, to je moja greška. Da, nema veze. Kakav ti je bio trener u Trstu? Pa bio je Miroslav Krstović prvo, a posle je bio Daniele Bettini. Nema mislim šta da kažem. Ajde da ne pričamo sad. Ok, sve bilo. Nešto slutim da i nije. Ali da, to je isto pitanje Đoletovo, tako da njemu se zahvali i on te isto pitao gde si bio za Novu godinu. A to me pitao, bio sam kod njega mislim promenio sam 3-4 mjesta, ali kod njega sam bio posljednje mjesto kojeg se sećam. Kojeg se sećam. On ima Savor kafić koji je otvorio, kod njega sam bio i onda sam posle toga otišao kući. Mogu ja jednu da... Može, naravno. Anđela Milović, pitate šta misliš o pomlatku Partizana? Imali nekih potencijalnih reprezentativaca od mlađih kolega, Nešić, Jakšić, Bulajić i kaže srećno u play-offu. Mislim da ima, da. Meni se iskreno sviđa najviše od svih mlađih igrača Kojić, mali Kojić, da. I recimo nije navela Božović. A Božović, aha. Da. On je dečko, stvarno, to je nevjerovatno kako ima čovjek predispozicije, mislim, mi se smijemo tamo na bazenu, dečko ima 18 godina, a visok je 2 metra i ne znam koliko, a ima 125 kila, ja mislim. Znači to su predispozicije stvarno za monstruma, što se kaže. Eto, ali mora, izvojio bi njih dvojicu, ali moraju da rade, da, mora da se dere. Da, pa. Dobro, drago mi je. Ja pozdravljam tatu Kojića. Sjajan tip. Pitanje da li slušaš muziku dok imaš treninge na sumom i koja ti je omiljeni izvođač? Relja. Dobro. Relja Popović. Da ispriča neku anegdotu posle osvajanja titule sa Partizanom. Ne znam. Anegdotu, ne znam. Dobro, ako se umeđu vremenu setiš... Ajde, može neka, a? Nešto što je prihvatljivo za Ne ulazimo u intimu, naravno. Da. Pa ne znam, ajde, možete se setiti posle. Više pitanja mi je stiglo za taj 9. sprat. Dobro, to Stefan Brown. Voliš, a? Praktikuješ, a? A tamo, to je, da kažemo, to je Dimitrij Stičević svima nama pokazao, tako da, eto. Šteta što je već bio, šteta što je već bio u emisiji, inače bi, eto, dobio on pitanje. Mislim da jeste, ne znam ko. Pa ti si postavio čini mi si pitanja za njega. Ja sam Lovretu, a ne znam da li sam za Dimitrija, da li sam za Dimitrija pitao. Pa i njega si pitao za 9. sprat. Možda. Pa da, sad nam je jasno kad idem na 9. sprat. Jeste, pitao si ga za 9. Znači, to je ta fantastična trojka. Ajde da ne zaborim još jedno. Vojo Peković te pozdravlja puno. Kaže, dobro večer, može li pitanje za Nemanju, da ga pitate kada će doći u Kotor da nas posjeti na našem novom bazenu. Nije dolazio odavno. Ima veliki pozdrav Voja Peković, trenera kadeta VK Primorac iz Kotora, a uzgled igrali smo dugo zajedno u mlađim kategorijama u Primorcu. Veliki pozdrav iz Dubrovnika, trenutno smo na turniru Tomo Udovičić i hvala, super vam emisija, hvala puno. Pozdrav za Voja, isto, sa njih sam isto ostao u kontaktu, mislim, imao sam Instagram, sam ga izbrisao sam Instagram. Da, to sam primetio, to si skoro radio. Pa da,
Ne znam, malo da, pa ću možda da ga vratim. Domoriš malo, da. Da, svojom sam isto bio u mlađim kategorijama dok nas je vodio moj tata. Aha. On je bio golman, i on je vodio, ja mislim, to 91. 92. godište. Ja sam bio kao mlađi tu među njima. Tu je bio Nikola Marković koji sad igra u Šapcu. U Šapcu, da. To je ta neka generacija. Pa ništa, doći ću u Kotor kad budem imao vremena. Vidiš da je sad ovo leto... Ovo leto nema šanse. Baš pakleno. Ovo leto nema šanse. Možda između, recimo, kad se završi svetsko, ako budem imali 7 dana, ću da dođem, da svratim. Ali vidjet ćemo. A nisam bio, želio bih baš da vidim kako izgleda bazen sad renovirani u Kotoru, baš ovako po slikama i po tome baš izgleda ekstra, iskreno. Baš ekstra. Super, pozdrav Kotoru. Tako je, da li je istina da peva pesme Local Low u slačionici pre i posle treninga? Pa malo, da se digne atmosfera. Znači, pevaš, pa ti nema šta ne radiš. Da. Ja sam... a znaš da sam, sad kad smo kod pevanja, to mi je bilo imao sam želju da se bavim muziku. Stvarno? Da budem neki reper i to. Stvarno. I ništa, mislim. Ali volim tu i dalje slušam tu muziku, to... Ali nešto između repa i R&B-a, onako malo, da nije baš onako grubo. Da, ko su ti omiljeni? Pa to, slušam Relju, slušam sa domaće scene najviše Rasta i Relja, njih dvoje slušam. Sa vamo slušam, ne znam, 50 Cent, Pop Smoke i to, ove strance. Dobro. Amere. Kakvi su igrači Alex Boven i Marko Vavić? Da li se njihova igra razlikuje pošto su iz Amerike? Okej su, Alex stvarno odličan napadač, odličan šuter, stvarno ima bombu u ruci i odličan. Marko sam tek ove godine, da kažem, video kako igra i to. On je igrao čak, ja mislim, 1 godinu i u Romi kad sam bio u Trstu, ali mislim da nije igrao protiv nas jer je imao koronu, tako nešto. I on je isto dobar igrač, ali eto, među njih dvojice Bojana bih izdvojio, odličan napadač. Nemam pitanje, samo želim da počnem podršku i poželim uspjeh u svim predstojećim izazovima. Tanja Vico. Hvala, mama. I posljednje pitanje, najveće slabosti i vrlina Angela Cvetinović odnosi se na sport. Odnosi se na sport? Da. Najveća mana i vrlina, da. Da. Mislim, tvoje mana i vrline, ako želiš da pričaš o manama i vrlinama u bazenu. Ne znam da li slušaju rivali, pa mogu to da iskoristim. Pa to. Mana, ajde, mana može da bude što u tom nekom pritisku, pulsu, ne mogu da kažem kritika, ali neko malo jače onako obraćanje i to, malo mi, taj sam tip, malo mi to zasmeta, kako bi rekao, ne zasmeta, ali malo me spusti, volim više kad me bodri neko, kad mi kaže ajde, može, ajde, idemo dalje i to. Volim taj fazon. Ne kritika. Ma ne kritika, nego onako burnija reakcija. Malo me to onako, malo me cimne. To mi je, recimo, ajde, to mogu da izvojim kao manu svoju, u smislu da ne bi trebalo uopšte da dobro ćeš pažnju toliko, da. A vrlina, ne znam šta znam. Pa, snalažljivost, ne znam. To bi bilo to od pitanja. Da, pitanja. Ajde, kaži mi, eto, još malo, eto, da te, košarka, znači to je neka sfera, šta radi Nemanja Vico kada ništa ne radi? Ili ima još neki hobije? To su igrice, rekao si, malo sam prešao kod tih igrica, znači voliš da igraš igrice? Volim igricu, Dotu. To je jedna od za animacija, a volim da pratim, kažem, košarku, sport, šta mogu još da izdvojim, veliki sam ljubitelj, iskreno, serija
i filmova, krimi, ovako misterije. U smislu, stvarno ne mogu da nađem film sad, to mi je problem postao, jer ne mogu stvarno, sve sam ih gledao, stvarno. Da. I stvarno jedva čekam kad tako izađe neka nova serija, da mogu da serije najviše gledam i filmove ovako kad se vratim sa večernjeg treninga, pa kad ovako želim da se malo relaksiram i da odmorim, a igrice tako ponekad popodne, a mislim ništa preterano, ali to mi je, ajde, kao za animaciju. Dobro, ili ima volimo na kraju ove emisije, ja sam uživao zaista, mogu bi da te rešetam sad ovde sa još ove pitanja, da nešto što eto nismo imali prilike da čujemo, a tebi je vredno i nisi rekao. Ne znam, mislim da smo dosta ovih pitanja koje i sfera ovog mog života prošli, tako da... Dobro, mi za kraj uvek ostavimo porodicu, pa eto, bilo bi lepo da se osvrnemo koliko ti je ona bila podrška, koliko ti je danas podrška. Pa, da izvojiš najmilije svoje, da, to je. Jesu, stvarno su mama, tata, sestra, i šira porodica, ajde sad ne nabrajamo, ali eto, mama i tata, uvijek su mi, da kažem, bili tu šta god da je trebalo, da saslušaju i kad sam bio u pravu i kad nisam bio u pravu, i da kažem i prećute ponekad kad nisam bio u pravu, samo da bi možda jednog dana ukapirao, kao što se i dešava, pa im ja sad u par navrata pošaljem poruku i kažem aj naš bile si u pravu. Da. Ili kažeš, priznam da. Kažem, jer tek tako kad malo kreće taj neki život, što se kaže, ozbiljniji, i onda malo vidiš, staneš pa pogledaš pa ukapiraš neke stvari. Da, a nije im bilo lako sigurno da te puste od kuće mlaci? Nije, da. Ja nisam osjetio mnogo, ali meni mama uvek kad se kao prisjeća tog perioda kaže da je njoj baš bilo teško palo. Jer baš sam premlad otišao, jer nije to baš sa 17 godina veliki grad, što ona kaže, malo sam, ja to osjetim ponekad, onako malo ostao, ona to kaže, osakaćeno od emocija, u smislu da sam otišao rano od kuće i onda sam bukvalno bio drill, treninzi i tamo, i onda nije bilo prostora bukvalno ni za šta, u smislu, ali šta da se radi, mislim, dobro se ispostavilo, nema šta. Tata mi je tu uvijek bio isto za sve što mi je trebalo. Za njih ništa ne bih izdvajao, eto, kao svi roditelji. Eto, izdvojao bi možda i babu. Ona je umrla sada, skoro je umrla, mislim, nije da sad, nije mi baš lako dok pričam, ali eto, nje se baš sećam, ona mi je onako bila uvijek, ostala mi u srcu i zauvijek će ostati u srcu, i zahvalan sam na svemu i na savjetima, i eto, šta da se radi, korona, ali dobro, idemo dalje, guramo. Da, pa to ćeš da pamtiš dok si živ, uvijek će bude teško. To su ti neki životni procesi koji ostavljaju traga na svima nama kad izgubimo neke najmilije, da. Ali znam da gleda i da me bodri, tako da šaljem je pozdrave i guram dalje. Da, ima na koga da bude ponosno. Da. Moram ti priznati ja sam makar uživo zaista, baš si ovako jedan super sagovornik, iskren momak, kvalitetna osoba, i želim ti od srca da ti se ostvare ti tvoji sportski ciljevi. Za ove privatne se pobrini sam, a siguran sam da ćemo se ovde u ovom društvu ponovo okupiti, da nam analiziraš kako si osvojio još neke medalje. Daj Bože.
i dostigao još neke sportske ciljeve koje imaš. I želim ja da vam se zahvalim, stvarno bilo je uživanje, stvarno uživao sam tokom celog ćaskanja, divno vam je ovdje u studiju i rado ću biti još jednom gost kad bude došlo vreme za to. Prićiš više puta, siguran sam, ali hvala ti što si nam unapred prihvatio tu ponudu i da ćemo se ponovo družiti. Hvala. Ništa, meni ostaje naravno da ti poželim svu sreću u nastavku sezoni, u daljoj karijeri i da nam dođeš opet ovde sa novim medaljama. Ništa, Pavle, mi sledećeg gosta još uvek nemamo, ali pratite svakako naše Instagram profile, a do sledećeg četvrtka sportski pozdrav. Ćao ljudi. Ćao.